Jesus. Ela ia nos ventos, ela se nega nos ventos, chega na ventos, e esse no verso. Vamos, se manda bem, a bonita, bem, a léxica, né, não, né, como é que quer, só aqui. Dobro, išta sad. I oni kažu, ja ne znam šta radim u WC-u. Ajde što brati, ideš preko moje reče. Ajde što brati, ideš preko moje reče. Sude, mi sono tutti in stare già otto lettici, mi sono dice meglio. Što se glupio, što mi se čini? Meni za ovoj, brate, što je 5 minuta posle. Daj, za ovo, ja ću mu zamijeniti, daj. Daj, nemoj, ajde, nemoj se nervirati. Ajde, jebo, ti se nerviraš. Pa to ni samo možeš sebe sjebati. Ti si još uveć je skunom, što bi bilo dobro. Baš jebe mi kusa, mi jebe mi. Daj, jebo, ti šutiraš, trebaš i nogu da sluniš. Koji ti je kurac? Skulio evo ti ne popi priče, kako sam nikad ne nervirao. Ja kad sam nervirao da preskučem, smirim se i vratim se. Kako sam preskočio, druže, kao Sergej Bubka. Od... Zašto? Slobo, brate, alo, bre! Ajde, ajde još jednu nakon, ajde još jednu nakon. Ajde, uradiš nešto, uradiš nešto. Udari još nešto. Znači, zapamti kada si pio, ti jasno? Zapamti kada si pio! Zapamti kada si popio alkohol! Alo, zapamti, nemoj da me guraš! Nemoj da me guraš! Celo popodne ih volim da mi zameni jebeni zavod! Nemoj da me guraš! Zapamti dan kada si pio, si čula? Stojko jedna pijana, bre! Ja sam alkoholička, ja! Pa vidi kako se ponašaš, bre! Zapamti dan kad si popio, zapamti dan, alkoholičaru jedan, bre, stoko jedna, pijana. Slovo? Skloni mi se, bre, pije, ti će mene da guraš,
Alo. Ti ćeš mene da guraš, bre! Niti sam koga si uradio? Skinuo si zavoj! Niti sam... Si normalan! Saslušaš? Nećem ti saslušati. Jel nećeš? Jel nećeš? Ajde. Nećeš. On nije agresivan, to je Zoran, nije agresivan. To je Zoranina stolica. Kažete je Zoranina je pala stolica. Ne znam, ja čekao, to je tvoj muž. I zadruga i sve, na, napinjava se kura cijela. Molim te, nemoj, pogledaj ruku da sjedeš. Ako to sjedeš, sve da to je kraj. Ne, dobro sam. Ne, samo se smiri. Šta? Šta? Znaš koliko se napio? Ma boli me dupe, alo! Jacksone, ja nisam debil, ja vidim kako sam bonaš. Napio se kao bulja, razumiješ? Nema, Ida, jeste. Evo, daj mi molim jebe. Prvo da oni ga intule tu sebe. Mršu pičku bre materinu. Evo vam kurac bre, jebe mi vas usta sve da vas jedan. Miris. Košar jedni smrdljivi. Nije o prehlada jebili vam mamu pičku da mi jebe. Nije o prehlada, znaš? Slobo sam, jedi se, molim te. Nemoj da diraš to. Boli me kurac. Pa sutra ćeš se kajati. Boli me kurac. Sjebaćeš kurac. I to me zabole kurac. Šta zabole, ostaješ i valit ceo život. I to me zabole kurac. Ća oni meni da sude. I presudim ja, majmun, ja nimi niko napolj, ću tiš mi sudiš ovdje zadužen. Boni me kurac, bre! Sad ću iš napolj od ta vrata, bre, zabavim vaš kurac. Ne dađemo neku majicu da mu stavimo moj ta opet toga. A nisu svesni, brate, ću ja sad iđem na ta vrata i dođem. A nemoj rukom da reći. Nisu svesni da ću iđem na ta vrata i dođem, znaš? Zabavim me kurac, ne znaš kako ide sve, znaš? Ajde, smiri se, malo se popio čuti, ajde. Aj, čuti, Miljane. Izvini, Milane. Kako prošlo? Dobar, prošlo. Produkcije. Vane. Ej, ja sam muša da pijem. Vodane. Ne, ne zanima mene, dođi malo. Slobodane! A nemoj svi ga smarati sad. Dobro, ja sam im barem da poprskam dirao. Slobodane! Čakaj sad svi smarati. Slobodane! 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 Zin! Ne mrzim da vrtim se, ne mrzim se na hali hali. Slobodane, dobro, sklonila sam to, sklonila sam taj, smiri se, brate. Ne vi se odrešite. Dobro, sada da ih molim, dobro, sam, znam. Samo da razmi, ja što me odbedu, šta? Dobro se, zbog njih. Pa nisi ja volim, da se hoću da izađem, molim me, gure, ti ćemo dalje. Počin previ ovo stanje. Što ga čupam zidru, otpuno. Tako, da nisam dobro, odrešite, oni i da njih samo ne reoši. Nikoga drugog, gledaj mi. Dobri. Mene neko ne bilo, i šta onda? Ko te ne reoši? Dobri, i šta se radi taj posao, i šta? Znam, da ono te neko ne bilo, i šta sad? Dobro, ja ti gonim za... Ja ti gonim za tvoj roditelj, ajde se mi nisam. Volite kurac. Dobro, zbog tebe ti govori. Volite kurac. Onda je dolazi kuće, u mene sve na vrata, to... Ja pega ovom i dolazi kuće na vrata, to... Nemoj ruku da diraš. Sutra ćeš zakajati, znaš. Ne, ja sam došla zbog tebe. A ne zato što sam htjela da dođem, došla zbog tebe. Nemoj ruku da udaraš, molim. Sutra ćeš zakajati. Ja mislim da bi bilo stvarno najbolje to što dođe.
Ja. Nemoj to zatrati, miriše. Šta da miriše, smrdi? Pa to. Čovak, jebote, ko te naučio, ti se ne skupiš. Ti teš mi ono, jasno. Ali on si završio. Pičko je. Runa, nisu pravi. Ideš gore praviš, alo. Sutra će sve biti u redu, znaš i sam. Otvoraj ta vrata, ne bi sad izletao kroz njih. Tako je, sutra će sve biti... Otvoraj ta vrata, ne bi sad izletao kroz njih, bre, alo. Ono je ruku ne diraš, kad te moli kao Boga, roditelji te gledaju. Ne bra. Ruku ne diraš. Ostalo ne voli kurac. A ti smatraš da sam ja pijan, da sam ja debil, da sam ja... Pa naravno da ne, brate. Nisam pobil, pa šta? Nisam debil, brate. Smiri se, cijelo popodne molim da dođu, ne bi rupe, to je 5 minuta posla. I nemoj sad dani, jednom ga ima tu, kad dođu sva na meni dođu u WC, kad ja... Ti ću samo sebi navoditi, njega ne znaš. Druže, ja sam zbog ove operacije ovo tražim da idem kući, znaš? Da idem kući, znaš, da me puste i da ništa ne... I nemoj da udaraš. Znači, da idem kući, ova operacija ruke. Ja mogu da idem kući, jer niko ništa ne kaže, da sam operi su ruke. Ali ako budeš udara, nešto, nosiš ti ruka i vali. Bićeš i vali. Ja idem protiv sebe, da bi rijali ti nosi udara, boli me kuna. Ne, udaraš u kuna. Ne, moj. Ovo... Šta misli? Ne, brate, ajde se ne biti vrata. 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 Ne, brate, Bora ti za tvoje dobro, brate, koji ti je? Za tvoje dobro ti govorim. Hoćeš da izađeš? Evo ja ću ti platim 50.000 eura, hoćeš da izađeš napolo? Ne zanimaš me, skloni se odavde, bre. Ali Jacksona on nikada ne pije, napolje on nikada ne pije, ne pije, nikada, nikada, pije vodu. Dobro, nemoj se tu. Sad, da, bre, ga ne dažim, bre, hoću da se oporavi, da ne lupa zbog njegovih roditelja. Boli me uvo, brate, hoću samo da bude normalan. Da, baš će biti normalan. Baš će sad biti normalan. Ali, brate, ako mene on ne zanima, ja njega ne zanima, ne razumiješ šta je problem. Problem je što drugi ljudi tako drugačije. A boli me uvo, očigledno on ne gleda tako. Sluši, nisi u Beogradu. 4 meseca, ti si 2 meseca. Bio je 3 meseca, ja sam ne sveća. Jer bitno to. Ha. Drugačije, veri mi. Svaki mjesec je jebeno drugačije. Vidjet ćeš jebeno samo. Ja vrlo dobro znam, samo ću ti reći, znam svaku stvar, svaki detalj o svakom zadrugaru. Sve, od honorara do svega. Sve, detalje mi je, o njemu to mi najbitnije. Ja znam o svakom, uključujući tebi. Veri mi, teško je. Nemoj da znači da pije, to ne da se ponaša. Bilo je cool. Luna je klinka, ti si zrela, budi zrela. Budi zrela ako je Luna klinka. Kija, ako si ti zrela, budi zrela. Ja sam zrela upravo zbog toga, hoću mu pomoći. Čuvaj ta sanja za sto, za sanja, nemoj ovako da pije. Za sto, hoću njemu da pomoći. Nemoj da mu pomoći, pusti pičku materinu, brate. Pusti ga da ode da prevede to, da se vrati da spava. Zato što ti sad njemu hoćeš u bolnicu, on je svestan da hoćeš u bolnicu, Luna će mu prebacio, šta tebe teši, ja te nerviram, znaš te kako je, brate. Bila si klinka iz kurira i matora, ja tebe kapiram njega i kapiram Luna, ja tebe totalno kapiram matora. Majke mi ti kazao, od prvog dana ovdje, vrlo dobro znam sve. Znači ako ti ja kažem nešto, molim te da sam što vidim. Izvolite. Ništa, sve cool. Ja znam koji je tebi trip.
redko lepa stopala, majke.